Kao neko ko već 5. godinu za redom živi u Egiptu, želela bih sa vama da podelim par proizvoda od kojih se ja bukvalno ne odvajam, a koji su ili nedostupni u Srbiji, znači njih uopšte u prodaji, ili su iz nekog razloga, meni iskreno nejasnog i nepoznatog, preskupi. Pa hajde da vidimo. Pa ovako, počet ću sa ovim, pošto mi je iskreno najšokantniji. Ima ga u Srbiji. Evo ga. Znate li šta je ovo? Pretpostavljam da ženski deo publike zna. To je epilator, koji je samo, eto, bukvalno, evo, to je to. Nema nikakve struje, elektrike, ničega, kablova. Kad sam odradila malo istraživanje, pošto je meni iskreno friška informacija, nisam ni znala za to, ali skapirala sam da je to u Srbiji jako popularno i da mnogi ovi influenceri o tome pričaju i pozitivne su reakcije na to i tako dalje. Skapirala sam da je cena od 2 do 3.000 dinara. Šta mislite koliko košta u Egiptu? Ajde napišite u komentarima, a ja ću vam odgovoriti. Razlika je drastična. Isto da napomenem da proizvod fenomenalno odrađuje posao, znači služi svrsi, apsolutno, nema dlačica. Glatka koža, fenomenalno. Ali ne mogu, ja sam nestrpljiva, zašto izuzetno mi je interesantno. Ovo košta 35 egipatskih funti, što je na današnji dan nešto manje od 80 dinara. Znači, tu nema nikakve velike filozofije, ova kućica, odnosno ovo kućište njegovo, kako god je plastično, znači plastika, ništa. Jedina fora je u ovom nekom toj nekoj kristalnoj pločici koja uklanja dlačice i radi istovremeno peeling kože, nakon čega koža bude stvarno jako lepa i glatka i ja sam prezadovoljna, iskreno. I ne mogu da verujem da nisam ranije to, nisam ni obraćala pažnju, viđala sam to u prodavnicama, ali nisam obraćala pažnju, niti sam verovala da to može išta da uradi. Tako da 80 dinara. Ako vam se svideo ovaj video i ako želite da čujete još nekih korisnih saveta iz Egipta, zapratite me, lajkujte video, šerujte sa prijateljima i vidimo se u nekom drugom videu. Definitivno pravim drugi deo, treći i ko zna dokle ćemo stići, jel? Pozdrav!